Sada kad sam ulazio u Srbobran, vidim da doktorka ima ozbiljne protiv kandidata. Vidim da se ovde kvalifikovao i Pajtić i vidim da se kvalifikovao i Vučić. Tako da, doktorka, imate. Imate osnovno posao ispred sebe i morate se boriti sa onima koji su najjači u Srbiji. Samo što vi treba da prenesete vašim prijateljima da će u Skupštini Vojvodine ipak sedeti doktor kad pobedi, neće sedeti ni. Znači, ni Krkovović, malo bi on mogo da dođe i ovdje malo da pomogne, svakako svojim iskustvom. Ali svakako da vaš glas koji date našoj koaliciji će biti upotrebljen onako kao što mi to najbolje znamo da radimo. Mi smo to pokazali već jednom u Srbobranu i mi smo u Srbobranu već jednom pobedili. Ja sam siguran da će i ovaj put pobediti razum, siguran sam da će i ovaj put pobediti socijalni program koji se za razliku od svih programa političkih stranaka koji se čita u Informeru, u Kuriru, gleda na B92, na socijalni program se jede. Jer mi otvaramo nova radna mesta, mi dajemo ljudima platu, mi dajemo ljudima socijalnu pomoć, mi dajemo ljudima da žive od svog rada, mi ljudima ne nudimo ni hapšenja, ni afere, ni novinske članke, nego nudimo da grade porodicu, da stimulišemo one koji se boje protiv bijele kuge, da dajemo novac kada se rodi dete, da šaljemo decu na more kada to zasluže, a mi šaljemo sve koji završe i četvrti razred i osmi razred i srednju školu, besplatno na letovanje. Dajemo besplatno lekove, asfaltiramo ulice, dajemo 3000 evra besplatne pomoći. I za mnogo toga ste vi u Srbobranu ostali uskraćeni, jer niste imali razumevanja za listu koja je prevodila Jedinstvena Srbija.